Envon vam nudi širok asortiman keramičkih pločica, granitne keramike, sanitarija i prateće opreme za kupatila. Sa 30 maloprodajnih objekata u Srbiji, Makedoniji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, trenutno raspoložemo sa najboljom, najpotpunijom i najpovoljnijom ponudom u zemlji i regionu. Našim kupcima nudimo pomoć naših dizajnera koji vam odrađuju 3D projekat vašeg kupatila. Envon je više od sveta keramike.